Živijo, dobrodošel. Bolje vas našao, hvala. Najprej bi te prosil da se predstaviš. Dobro, ja sam Jovan Milovanović, imam 21 godinu, Valorant igram pod nikom Tatsuki i predstavljam ekipu Diamant u Valorantu. Odkje ideja za nickname? Pa taj nickname je veoma star, znaš, jer ja kad sam počeo da igram igrice kao dete, taj nickname je onako random došao i ostao je do dan danas, jer su me ljudi zapamtili po tom niku i onda glupo je sad da menjam kad ga već toliko dugo koristim. Kakšni so tvoji e-šport začetki? Pa ja sam krenuo sa igricama još onako dok sam bio onako baš dete. Prva igrica recimo koju sam igrao malo više je bio Counter Strike 1.6. Video sam od brata, bio sam dete i svidjelo mi se i to sam igrao recimo cijelo detinjstvo. I onda kad je izašao Global Offensive, krenuo sam da igram neke 2014-15. Tu sam krenuo malo ozbiljnije da igram neke turnire, ekipe, ovo ono i tako je sve krenulo. Torej, kdaj bi rekel, da so zate Dobro. računalniške igre postale e-šport? Ovako da sam baš profesionalno krenuo da se bavim, mislim da je Diamant prva najozbiljnija priča do sada. Kakšne povezave vidiš med športom in e-športom? Pa više neki mental health, ne znam kako bih to objasnio, ali taj neki timski duh, da znaš kako da se međuljudski odnosi neki i tako te stvari. Mislim da je to tu je najveća povezanost. Kaj pa mogoče fizična pripravljenost, prehrana, spanec? To je jako, to je baš bitno. I fizička aktivnost, i bioritam, i sve. Jer što si zdraviji, mental health ti je zdraviji i onda je lakše funkcionisati i sve. Tako da mislim da i fizička aktivnost, i ishrana, i bioritam, sve je bitno, poprilično. Katere veščine so potrebne za uspešnega e-športnika v igri? Pre svega mora da se uloži mnogo vremena, jer to je neki karir pet koji je kao svaki posao, svaki sport. Da bi bio najbolji moraš mnogo vremena da uložiš i moraš naravno pored svog tog vremena moraš biti talentovan za to. Jer čak nekad i ako uložiš previše vremena nećeš uspjeti jer jednostavno možda to nije za tebe. Znači moraš da imaš neki nivo talenta i plus vrijeme koje ćeš da uložiš u sve to. Katere veščine so potrebne za uspešnega športnika ekipno? Pa pre svega mislim da tu jednostavno svaki igrač u ekipi mora da bude dovoljno dobar, da ima neki nivo znanja, mehanički da bude dovoljno dobar i tako dalje. Plus što opet, da bi jedna ekipa opstala, potrebno je malo više vremena. I onda što duže ekipa opstane, to će biti bolja. A jako puno ekipa disbanduje ili se raspadne posle nekog kratkog vremena, jednostavno ne mogu da dostignu svoj puni potencijal. Također bitno je u ekipi da se ljudi slažu, da su otvoreni jedni prema drugima, i to je to u suštini. I komunikacija, team play? Ja, mislim to je standard, to je must. To se podrazumeva, da. Vam laufa komunikacija? Nama kakva je komunikacija? Ja, da. Pa je solidna, ali naravno ima još prostora da se to popravi, poboljša i tako dalje. Kako pa tvoji domači gledajo na to, da se ukvarjaš z e-športom? Moji roditelji? Da. Pa imam full support od strane moje porodice, znaju da je to moj san, da to želim i jednostavno podržavaju me u tome, da budem srećan i hvala im na tome. Pa že od samega začetka? Pa kad sam išao na primjer u srednju školu, uvijek su mi govorili samo da je škola okej, ti radi šta hoćeš. Ako je škola okej, mi te podržavamo. Tako da nikad nisam imao problema da im se ne sviđa to što radim i tako. Uvijek su me podržavali i hvala im na tome. Kaj pa prijatelji? A so kaj zavisti? Ne, prijatelji me isto podržavaju. Čak neki baš moji dobri prijatelji igraju Valorant i onda se malo i razumeju, znaju kako to ide i što se tiče prijatelja isto imam full support. Odlično. Še za konec, najljubša mapa in najljubši heroj? Pa najbolji heroj je Jet za mene. Tog agenta najviše volim, njega igram. A što se tiče mape, pa meni lično je možda najbolja mapa Heaven, čak iako u ekipi nama Heaven nije najbolja mapa, ali meni lično baš mi se sviđa. A što se tiče ekipe,
Icebox. Znači, lično meni Heaven najbolja mapa, a ekipno mislim da je Icebox.